Što se tiče Puteva Srbije, Ministarstva saobraćaja, mi smo već navikli 6 godina imamo svake godine poplave. Ovo nije neki veliki problem, vrlo brzo ćemo to završiti, za jedno 3,5 meseca. Moramo da uradimo projekat i tako dalje, on je malo duži, mesec i po dana, ovaj nije neki veliki most, 7-8 metara. Popravit ćemo i ovaj put, ali hoću sad da dam malo više značaja. Uradili smo ovaj put od Majdanpeka do Kučeva 26 km. Ostalo je da se uradi još nekih 12-13 km. To ćemo gledati da radimo u godinu i naravno da pomenem da radimo brza Palanka Kladovo, jedna ozbiljna rekonstrukcija koja košta 15 miliona evra u dužini od 23 km. To će biti vrlo brzo gotovo, recimo za 1-2 meseca do 15. septembra biće urađeno. Putevi Srbije, naravno, zajedno sa Ministarstvom saobraćaja i Vladom, dosta su uložili ovaj deo Srbije, naravno ulagat ćemo još i uvek ćemo biti tu da ako je neki problem doći da rešimo problem.